kada smo u decembru saznali da će se epidemija koja se pojavila u Kini proširiti na ceo svet, nažalost bili smo dobri prognozeri. Kao sindikat najavili smo da će se ogoliti sve mane zdravstvenog sistema. Posledice po javno zdravlje su već velike, a plašimo se da će u budućnosti biti još veće. Od samog početka, gde nismo imali dovoljan broj zdravstvenih radnika, nikoliko to zakon nalaže i propisuje, do toga da se ministarstvo nije odazvalo našem prvom zahtevu da se svi sa biroa i lekari, i medicinske sestre i tehničari zaposle, pa preko nedostatka zaštitne opreme, koji je na početku bio jako izražen, a onda prerastao u hronicitet neznanja i nemanje informacija o tome kakvi se testovi rade i da li se rade po indikacijama, njihova struktura je bila vrlo sporna, do toga da su se radnici koji su angažovani u COVID jedinicama nisu adekvatno smenjivali i nije se razmišljalo o čuvanju kapaciteta zdravstvenog sistema. Loša organizacija, VD direktori koji su više razmišljali tokom epidemije o čuvanju svoje stolice nego o organizovanju zdravstvene zaštite koja je naročito otežana u toku epidemije, formiranje nelegitimnog tela kakav je krizni štab umesto Republičke stručne komisije i nadležnosti Instituta za javno zdravlje Batut, kao i nepreduzimanje svih neophodnih koraka od strane ministra Lončara, doveli su do toga da na kraju imamo velike posledice. Umanjuju se brojke i preminulih i novoobolelih, ali znamo da smo verovatno najgori na svetu što se tiče preminulih zdravstvenih radnika, do sada 111 lekara, farmaceuta, stomatologa, a ne znamo broj medicinskih sestara, tehničara i ostalih zaposlenih u zdravstvu. Plašimo se da će najavljena optimizacija zdravstva, čija se javna rasprava više fingirala tokom epidemije nego što je održana, dovesti do toga da uz posledice epidemije imamo predlog da se privatizuje privatna zdravstvena zaštita, što smatramo pogubnim za stanovnike Srbije. Naše predloge smo slali i slaćemo i dalje. Ministarstvo, nažalost, ne uvažava nas, iako imamo 6700 članova od 19.500 zaposlenih lekara u državnom zdravstvu. Smatramo da smo obavezni pregovarač kao nosioci posla u delatnosti od opšteg društvenog značaja i tražimo da se hitno na uvid stave i brojke i uvidu u bazu podataka o brojkama preminulih, novoobolelih, kome se rade testovi, sada posebno ko je vakcinisan i kakvi su to neželjeni efekti zabeleženi tokom vakcinacije, kao i da se produži javna rasprava oko optimizacije zdravstva i da se odustane od ovog projekta koji je sada jako štetan.
sistem zdravstva u Srbiji i pandemija koja je zadesila ne samo Srbiju, nego sve zemlje na ovoj planeti, jeste nešto što je iznenadilo sve zdravstvene radnike i sve zdravstvene sisteme, jer nismo, malo smo zaboravili na te svetske pandemije i na probleme koje donose novi virusi, nove bakterije sa kojima ljudski organizam nije bio u kontaktu. Moram da priznam da je sistem zdravstva u Srbiji po meni odgovorio solidno i pokazuje jednu žilavost i istrajnost koja se bazira na entuzijazmu i na ljubavi lekara i medicinskih sestara prema ne svom poslu, nego prema u želji da pomognu ljudima kada im je stvarno pomoć bila najpotrebnija. Ja vam govorim kao profesor medicinskog fakulteta iz Niša, Niša koji je i Niškog univerzitetskog kliničkog centra koji je u prvom kvartalu pandemije početkom 2020. godine bio najopterećeniji u Srbiji, možda čak i na Balkanu. U jednom trenutku smo mi dnevno imali preko 1100-1200 hospitalizovanih pacijenata. Mart, april, maj će ostati sigurno svima nama urezan u to sećanje, jer bukvalno svaki inficiran pacijent iz jugoistočne Srbije, da li on iz Kladova ili Negotina ili dole iz Preševa ili Surdulice, jednostavno je bio prebačen odmah u Niški klinički centar. Vremenom smo se upoznavali sa virusom i polako su se otvarale COVID bolnice u Srbiji i na jugoistoku Srbije, tako da je Niški klinički centar mogao da počne lakše da diše. Ono što jeste zaključak i opet na početku, kako sam rekao, mi jesmo pokazali tu jednu živost, prihvatili smo svakog pacijenta, čak smo u početku prihvatali pacijente koji nisu imali neku težu kliničku sliku u Hali Čajer ili u Areni u Beogradu, su bili hospitalizovani u početku pacijenti sa lakom i srednjom kliničkom slikom. Ono što možda zaboravljamo mi, ali i svuda u svetu, da smo malo stavili u drugi plan, nažalost, virus nas je naterao, da stavimo u drugi plan neke operacije, neke intervencije koje TZV nisu hitne, koje ne iziskuju momentalnu brigu lekara, kao što su hronična zapaljenja, hronične nezarazne bolesti. Međutim, Srbija je vodeća u Evropi po oboljevanju od hroničnih nezaraznih bolesti, od povišenog pritiska, od infarkta miokarda, od izliva krvi u mozak, od maligniteta, s obzirom da Srbi, a ne samo Srbi, nego i građani Balkana vole puno da i puše, da jedu masno i da piju alkohol, sve je dobitna kombinacija za razvoj tumorskih procesa. Malo smo zaboravili sve te pacijente i meni je žao što građani još uvek ne shvataju ozbiljnost ove pandemije i potrebu da pomognu zdravstvenom sistemu. Prvo da pomognu sebi, da pomognu svojim voljenima, ali da pomognu i nama, zdravstvenim radnicima koji smo već u prvoj liniji fronta protiv COVID-19 i gde se bukvalno sve vodi priča i borba protiv COVID-19. Međutim, od COVID-19 možete i preživeti i u većina slučajeva, 80 i nešto slučajeva, će bez problema proći COVID-19, ali mnogi pacijenti koji imaju onkološki neki problem, koji imaju neki hronični problem, ja ću vam reći, prošle nedelje sam imao malog pacijenta koji imao sekretorni otitis, znači nešto što je sasvim normalno kod dece, gde lepo ne dišu kroz nos, taj sekret u srednjem uvu koji nije, gde nije intervencija mogla da se uradi zato što COVID je, naši anestezijolozi su u crvenim zonama, nemate anestezijologa. Znači, taj sekret u uvu se organizovao, blokirao lana slušne košice i to dete će imati slabiji sluh. Neću reći da je izgubilo sluh, ali će imati slabiji sluh. Po meni je to tragedija. I zato je potrebno da se građani prihvate apela zdravstvenih radnika, ne šarlatana koji se pojavljuju na nacionalnim nekim medijima ili nekim portalima, koji šire svakakve laži i neistine o virusu, o lečenju, o vakcinama, da shvate da je jedini izlaz u celoj ovoj situaciji čuvanje, preventivne mere, ali i imunizacije. Proces imunizacije koji je jedno civilizacijsko dobro, nešto što je spasilo više ljudskih života pored čiste pijaće vode, i sada neko u 21. veku priča, širi neistine u želji da dobije neku minutažu, neku gledanost, neku retvitovanje ili šerovanje nekog statusa na Facebooku ili Instagramu, je dovelo do toga da se mnogi građani pitaju da li je potrebno da prime vakcinu ili je da li je opasno za njihov život ili njihovo zdravlje da prime vakcinu. Evo, kao redovni profesor medicinskog fakulteta šaljem poruku da je vakcina
bezbedna, da sve vakcine koje su odobrene od naše agencije za lekove i koje su na našem tržištu su bezbedne, da svaka od njih je mnogo bolja da je dobije građanin nego da dođe u kontakt sa virusom pa da vidi da li njegov imunitet može da savlada taj virus ili kakve će posljedice on imati posle preležane korone, jer ona ostaje posljedice i na mozgu i na jajnim ćelijama, spermatozoidima, može mnogo toga sam virus došteti. Vakcina ne. Tako da, evo, pričamo u 21. veku o jednoj pandemiji koja nas je zadesila, zadnja je bila 1918. godine, jedna velika pandemija koja je trajala nekih nepunih 3 godina, gde su iste mere prevencije bile, tada nije bilo vakcine. Tako da, dok se ovo ne stiša u ovom talasu, u ovom požaru virusa i širenju virusa, najvažnija je poruka da se prevencijom, držanjem rastojanja, neodlaskom u neke zatvorene prostore da ima puno ljudi i svakako jednom imunizacijom koja je svetlo na kraju tunela i evo to je moja poruka vašem čitavcu.